Au, kao da nikada i nije bio tu. U radio emisiji Sedi dole koju vode Stefan Milošević i Stefan Kandić, Mina Vrbaške, koja je samo pre nekoliko trenutaka izjavila da nije zaljubljena u Mensura i Trpašića, sada je promenila mišljenje. Mina, da li si sada zaljubljena, zbog čega ne želiš da priznaš, pitao je Milošević. Nju, dobro, ja sam, nemojte to da me pitate, rekla je Mina. Cela situacija vam je dostupna na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Kako će se ova situacija dalje razvijati kada se Vladimir Tomović bude vratio u Zadrugu, vidjet ćemo, a ukoliko niste, pretpadite se na naš YouTube kanal Balkan Vesti.